dobrodošli u moju stranu Siktera, tačnije ove novogodišnje kupovine. Marko i ja smo se podelili, zato što eto, moram da kupim meni mi, ja moram da kupim njemu i mi. Ono što je interesantno u ovoj Siktermani ove godine vezano za poklone je što ćemo imati ograničen budžet koji kupujemo. Imamo samo 50 eura, tačnije koliko to je kao 6000, gde možemo da kupimo šta možemo da kupimo, iskreno nemam predstavu. Znam šta sam htela da kupim i mi i Marko, a sad već kad imamo ograničeno, pitam se da li ću uspjeti, šta ću ošto uspjeti da kupim. Ali ajde, fora je, obzirom da smo stvarno ove godine baš imali dosta onako, ove smo se što se kaže opustili, bili smo u Americi i svašta našto smo ju kupovali i onda sad ćete se i nije dobila svašta nešto za novu godinu još ranije kad je bio onaj shopping, šta god da dotakne to se kupuje. Tako da faktički neće ništa faliti ako dobije neku sitnicu sad za ovo, za kraj, ajde kažem ove godine, ispod jelke. A što ima svakako sve što poželi dobije, tako da, em što je sve to drži po 2 minuta, tako da je neće ništa faliti. Što tiče Marka, razmišljala sam šta da mu kupim i znam da bi mu kupila nešto do odeće, zato što znam da mu treba rolke, za rekao mi je da hoće da nosi rolke i da mu to dobro stoji, a nema mnogo, ima pozvom jednu, možda belu, i hoću i ja da nosi više te rolke, znam da mu dobro stoje, tako da vidjet ćemo gdje mogu da nađem rolke za tako male pare i da su dobre i kvalitetne. To je to što sam tada vam kažem, došla sam prvo samo nošao da pojedem i onda idem u Deltisam, da se raz tu izjurim i šta sve ima, ostavim to s mene. Znači da vam se pohvalim da sam krenula na neku ishranu, ovih par dana ću kao malo više da pazim, počinjem da treniram, vidjet ćemo dok će to doći, ali počinjem, to je jako važno da počinjem. Tako da evo vidite, jedem zdravo. I krenula sam u akciju, evo sad razmišljam gde da idem, da krenem, da... Koja je prva prodavnica, gde da odem da nađem to što želim. Ajde, sad ćemo da vidimo, H&M je skup, to ne. Ajde, probat ćemo New Yorker za Marka. Evo na New Yorkeru. Sad ćemo da vidimo kakvi stvari ima ovde za mene. Ovi zimski koji je obožao. Znači, tražimo rolke za muškarce. Da li to ima možda? Evo ovako, košta je 1300, znači 1300 je jedna rolka. Ova bi mu dobro stajala. Siva, pogledajte. Njemu stoji lepo sivo. Ovo je krem. Znači, krem bi bilo dobro. Evo, to je njegova veličina. Slučajno ono što je nebo odgovaralo. Dobro, uzet ćemo tu rolku. Džemper je baš dobar. Vidite kako je dobar. Trebamo tako tih nekih stvari toplijih. I 1300 XL, to već onda... To je već onda 2600. Tako da neću imati dovoljno. Para, to si imat ću. Ako mu kupim dve te i to je to, kao za sve. Ne bi kupovala samo to, uzela bi mu još nešto. Pored odeće. Gdje vidim šta još ima. Ne volim kad sam tako ograničena, to me baš nervira. Evo su neke rolke. Neka brown. New Yorker je jako jeftin, to je dobro. Može svašta da se nađe. Možda gaće neke. Gaće ili... Naravno da sam morala sebi nešto, to sam tražila za Marka da uzmem. Ali su jeftine. 1000 dinara je jedna ova rolka, vidite kakvi su. Ja mogu volim rolke da nosim. Tako da sam sebi uzela to. A moram reći da sam Marku našla još za te pare i čarape. Valjda su dobro. 400-46, to je to. 1300 dinara su. Znači, ovo je 1300, ovo je 2600 za Marka. Mislim da je to njemu, za njega dosta. Sad prelazimo na Miju. Ako nađem još nešto za njega jeftino, kupit ću. Ali... On je tražio ovaj budut, sam ja. Sada neka. Se tiče Marka, gotovo je to što dobio, dobio je. Rolku i čarape. Eto mi poklona, a za Miju. Ćemo da pogledamo prvo piđamice, pošto znam da joj trebaju piđamice. Ako nema piđamice koje su jeftine, onda ću joj uzeti samo paketić. Kao i što ima ovde ih, ovi urađeni paketići, 2000 dinara i ćao, tu svega ima za nju. Šta joj fali? Ona ima i previše, verite mi. Mislim da sam našla za Miju cijelu dresu koju sam pregledala. Ovo je dobra fora.
neki kao pesak s nekim životinjama, 1500 dinara, nije mnogo, evo kako izgleda. Ona mnogo voli ovaj pesak i to vidjet ćemo kako će to kući izgleda, ali dobro, ajde, ova godina je. Idemo da zapakujemo sada. I uspela sam, ne znam da sam potrošila tačno 6000 ili koliko je već euro, više nemam pojma, ali sam kupila i njemu, i Marku, i mi. Ljudi mnogo vole da bulje kad snimaš, ja kada ne znam šta radim, kada je to toliko čudno, toliko vlogera, youtubera kod nas, da ne znam više kako im je glupo da bulje tako kad se neko snima. Wow, strašna stvar. Nekultura. Tako da, kupila sam, znači Marko poklon me košta otprilike 2600, samo čarape i ta rolka, a mi poklon je koštao 1000 i pol. Tako da, eto, kad pogledamo, mi poklon je jeftiniji i naravno ukrasni papir, ajde kažem, on nije mogao skupiti, 50 dinara je bio. Tako da, sve u svemu, ispunila sam zadatu cenu, tako da idemo sada. Idemo da odradimo i ovaj deo klipa kad je otvaranje mojih poklona. Luninih poklona. Ajde, ko će prvi? Hoće Mija ili tata? Ko će prvi da otvori poklon? Pa Mija, normalno. Naravno, ajde, Mija je naravno veći poklon. Pa normalno, tati neki smešan tamo. Da vidimo šta je Mija dobila. Za tatu poklon od 300 dinara. Jao, ćemo da otvorimo, da vidimo šta si dobila. Ajde, žao mi ovog papira, ali... Igračke. Mama, nije klasična igračka, ovo je nešto što će njoj mnogo da se svidi. Ja sam ga vidjela, tražila sam dugo šta ću. Wow, ali ovo je odlična stvar jer Mija mnogo voli pesak. Jo, jo, evo, da vidiš šta si dobila, pogledaj. Dobila je ovaj kao, ima u ovoj kao vidiš u zdelici, to je kao šta je god daje, pesak i ima ove njene, vidiš, onda bukvalno kao da je na moru. I može da se igra danas u decembru, je zima, da se igra letne stvari. Da, oko, ali čekaj, će to po kući da... Pa naći ćemo negdje gde može, u njenoj sobi, pa ćemo da čistimo, šta da se radi. Tu je dobila si pesak. Da, jer ti se sviđa, to ti otvori. To ćemo posle, Ljubavi, da otvorimo, sad da vidimo što je tata dobio. Ajde, tata. Posle ćemo to, posle, neka ga tu nek spava malo. Malo nek spava. Ajde. Bravo. Baš je sladak. Ajde, sa tata. E, ajde da vidimo tata što je dobio. Šta je tata dobio? Dobitiš, Ljubavi, spava, da, spava. Pametnice! Jau, vidi, tata dobio... Htjela sam da kupim 3-4, ali nisam imala para. Čarape dobio tata. Čarape, ono što ti uvek kupukaš da ne možeš da ti kradem. I rolka. I rolka koju znam da ti dobro stoji. Sad da ćeš ti da je nosiš, to je pitanje, pošto uvek kaže kupim i rolku, onda kad mu kupim ne nosi je, tako da... Sviđa mi se ova rolkica. E, dobro je. I lepa je boja. Hvala, dušo moja, odličan poklon, mogu ti reći. Eto. I lepo si ti to iskombinovala za te pare. Eto. Dođi. Dođi. O! Eto, to je to. To je to. Svidjet će se ovo, jer si igra, je bogati dete, nova godina, sredit će se sve. A želo? Pa to je taj pesak kao u boji, vidiš. I stavi se tu i onda ona sa ovim ukrasima pravi. Stavimo peškir ispod nje i na kraju. Jer nisam oduševljen, iskreno. Pa ne, može. Neće da pravi haos. Pa neće praviti haos. Biće u svojoj sobi ispod peškira, nema potrebe da se nervira. Da. Eto. Ono sam našao što će da se svidi da ju kupim. Bravo, jeste, da. Evo poljubac za moju rolku. Hvala ti. Ljubim i tebe. Eto. A tje, pa tje. To je to. Ovo je drugi klip mojih poklona. Da, ništa, drugari. Ćao, uživajte. To je to, rez. Rez. Ćao, vidimo se.